Evo ga klip. Đurovi traži kase Ronju za Vukčevića. A na sata ne neće. Doću, brate, daj. Evo dolazi da proba, nego snimam film, pa jednom rukom ove slam. Znači, očisti se to bilo dok ne dođe. Neću, ajde, očisti mi, nemoj me zajebava majku mu jebe. Ajde, ne sprda se. Nisi ti ja Mikice majku mu jebe. E, sad će Lola da reče da stalno psuješ. Majku mu jebe. Uhi, kako je teško jednom rukom preći. Dani? Mogu ti da vas, ti mi udarit ćeš me? Neću ti udarit, šta ti je, jednako snimam klip. Stani majku.